Poštovani gledalci, pozdravljam vas iz Beogradskog studija Televizija Galaksija, tačnije rečeno iz umetničko-muzičke radionice Jimmy, odakle, kao što ste navikli, realizujemo emisiju Ljudi i senke. Ovo je još jedna u serijalu emisija u kojima predstavljamo značajne ljude iz umetnosti, muzike i ostalih umetničkih delatnosti, kako bi to rekli, koji su retko imali prilike da govore pred kamerama. Danas imamo izuzetnog gosta, gospodina Dragana Grujića, magistra klarineta, inače dugogodišnjeg člana Narodnog orkestra Radio Televizije Srbije. Dragane, dobro nam došao u ovu našu emisiju. Dobro večer i bolje vas našao. Evo, hvala što si se odazvao ovom pozivu da podržiš ovu našu priču, kao što sam rekao, o ljudima koji su svojom muzikom i svojom svirkom ostavili veliki pečat u našoj narodnoj muzici, ali su retko imali prilike da pričaju pred kamerama o svojoj karijeri, o svom životu, o svom detinjstvu, o tome kako su počeli da se bave ovim divnim poslom kojim se ti baviš i tvoje kolege. Tvoji početci su vezani svakako za tvoje rodno mesto, Prokuplje, jer tako? Tako je. Kaži nam nešto više o tome, kako si počeo da sviraš klarinet, koje je to vreme bilo i kako je to sve izgledalo? Najprve vam se zahvalim na pozivu i drago mi je da sam učesnik ovog značajnog serijala koji ima svakako perspektivu i drago mi je da mogu da dam neki mali doprinos ovoj emisiji i ovoj ideji da se ne ja i moje kolege iz narodnog, nego ideja kao ideja da se populariše prava vrednost koja nama fali u svakom smislu reči. To nam je cilj. I jest. I meni je drago i ja, da nastavim odgovor na pitanje, ja sam se rodio u Prokuplju, potičem iz Prokuplja, gde sam završio osnovnu školu. Muziku sam počeo se baviti, možda malo kasno, ali za to vreme i nije, negde u 12. godini počeo sam da sviram klarinet kod profesora Momčila Miloševića, to je rođeni brat Bokija Miloševića. Da. To je vrlo značajna muzička porodica u gradu Prokuplju, naravno najpoznatije po Boki, pa onda po njegovom bratu. Prvi klarinet mi je kupio Boki Milošić, ovde u Beogradu, to je bio lignatom češki, to je bio školski klarinet. I kad je došao te 61. druge godine, to je bila senzacija, ja mlad klinac, televizije nije bilo tad ili vrlo malo povoju, ali sam ja čuo na radiju taj ton, taj instrument, čoveka nisam ni poznao maltene. Da? Mislim, taj čovjek je Bokija, da. Mi na ti sa njim, naravno. Mislim, kolege, prijatelji, ostavio je toliko dubok utisak na mene, da sam rekao, e pa moram i ja ovo da sviram. I ja sam se odlučio, zahvaljujući njegovom bratu, ti moji početci su vezani baš za klarinet. Znači, nije u pitanju neka porodična tradicija, znači niko u porodici nije svirao taj instrument? Ne, nije u porodici, ja sam prvi koji se bavi muzikom, moj brat je počeo sa harmonijom, ali tu je stavio pa nastavio pravo i završio pravo, otišao neki drugi. Inače, da kažemo za one gledalce koji ne znaju da je Božidar Boki Milošević, magistar klarineta, i Dragan Grujić, također magistar klarineta, da su rođeni u Prokuplju. Znači, dvojica najboljih klarinetista u onoj našoj velikoj državi i ovoj sada maloj Srbiji su rođeni u Prokuplju. Znači, pa to su činjenice. I još da kažemo da si ti uz Bokija jedini magistar klarineta koji svira narodnu muziku. Za sad. Ja bih volao da bude više i nadam se da će biti više. Da. A postoje, mislim, ljudi sa tom titulom, oni se bave serioznom muzikom, ali će se možda neko opredeliti i da se bavi narodnom muzikom. Da. Ja sam imao veliku sreću da upoznam tog čoveka. To je naš najbolji klarinetista što se tiče narodne muzike. Da. A ostavio je jako dubok trag u našoj narodnoj muzici. On me je dobio u Narodni orkestar i postoji mi jedan visoki domet koji sam ja morao da pratim. Ne znam da li sam ga prevazišao, ali sam mu se približio. Ne verujem sam ga prezio, ali sam mu se približio. Da. I svakom onom koji dođe poslije mene, neće biti lako, ne zato što sam ja genije, nego da se približi tom standardom, razumete? Razumem. Da se nastavi i taj kvalitet. Tako je. Thank you.
pričat ćemo naravno o Narodnom orkestru, ali sad idemo nekim hronološkim redom. Znači u Prokuplju se završio osnovnu školu i posle osnovne škole odlaziš u Novi Sad u srednju muzičku školu. Odlazim u Novi Sad u srednju muzičku školu Isidor Bajić. Novi Sad je odabran iz, ako mogu da kažem, bezbednostnih razloga. Zašto? Tamo sam imao ujaka, a moja majka, da ne bi bio sam u Beogradu, mi poslala da ja budem na sjedištu kod svog ujaka. I nije pogrešio. Novi Sad je grad sa velikom muzičkom tradicijom. Ta škola Isidor Bajić je vrlo značajna i prepoznatija po svojim učenicima i profesorima. Ja sam tamo završio 2 pripremne i 4 srednje. Da. Kod profesora Ebersta i Mihajla Kelbija. Tamo sam se bavio i naravno muzikom. Naravno u kulturičkom društvu Svetozar Marković i Svalja Marinković. I to su jako bili lepi dani i vreme koje sam provao u Novom Sadu. Kada sam završio srednju školu, naravno put me vodi u Beogradsku akademiju. Akademija. Akademiju sam upisao kod profesora, čuvenog profesora Nenad Masud, da sam je prevedu Bruno Bruno. Da. Kod njega se završio 3 godine, zdravstveni čovjek se razboleo, potom umro i nasledio ga profesor Milenko Stefanić, kod koga sam završio 4. godinu i magistraturu. Da. A jesi, u to vreme dok si studirao u Beogradu, jesi se bavio ovako muzikom, da kaže sa strane, šta je bilo to, gde si svirao, kakvi su to bili nastupi? Evo ovako, kad sam došao na prvu godinu kod profesora Bruno Bruna, on mi je rekao, slušaj moga, prve 2 godine ću da te cedim kao dren, da budem su ja kao dren, da neće moći niko da te slomi. Da? I još jednu značajnu rečenicu mi je rekao, koju sam zapamtio, a trebalo bi mlađi da pamti, navika je gvozdena košulja. Ono što navikneš i drži se do kraja, ne možete niko slomiti, ne možete oduzmeti to. Da, znači sve je u radu i navici. Da, da, da. I do 2. godine mi je rekao, radit ćeš sa mnom, a posle 2. godine, znači procenio da ću biti, ne ja, bilo ko, sposoban da može da sebi odredi neki drugi put, da li svirao džez, narodnu muziku ili klasičnu, sve je. I onda su moji početci bili u Prsmancu, gde sam sa horom, ne sa folklorom, Darinko Matić Mario, kolegi muziku, i taj hor. Par puta smo išli u Ameriku sa pokojnim Bogdan Babićem, velikim dirigentom. I to su moji prvi koraci bili što se tiče nekog drugog žara. To nije bila baš klasična muzika, nego više bila obrada i sa jednim malim sastavom i uz pratnju, odnosno hor uz pratnju tog malog sastava. Da, da, da. Znači, završio se akademiju, praktično, znači da objasnimo ljudima, ti si se školovao da budeš klarinetista za klasičnu muziku, ono što akademija, sad, da ne budem sad ja i suviše pametan, pa da kažem, nažalost, to nudi svim našim i dalje studentima, znači nema tu nikakve muzike koja je naša nacionalna, narodna, znači na akademiji se uči klasična muzika, je li tako? E sad... Škola, akademija, to vam je, ona vas usmeri u pravi smer. Da. Kad vi izađete na taj autoput, vi birate kojom stranom idete i kojom brzinom idete. Da. Ne morate birati put, ali je to pravilni put. Da. Znate. Ja sam, kako da kažem, kad sam završio akademiju, mislio sam, idem u filharmoniju, pošto me profesor preporučio tamo, da li je to sudbina ili sam bio na pravom mjestu u pravom trenutku. Da, o tome sam upravo htio da te pitam. Hotel Moskva je onako za tebe jedan sudbonosno mjesto, što bi se reklo. Ja sam se prijavio za audiciju u Filharmoniji i propozicije su bile da dan pre audicije dobijem neko delo, da oni vide za koje, odnosno za 24 sata, koliko ja mogu da spremim od tog dela. Ja sam dobio jedno užasno teško delo, to znaju kolege, to je Peta Čajkovski. To je vrlo teško. To spremiti za jedan dan je nemoguće. Da. Ali se gleda koliko si ti sposoban za 24 sata da uvežbaš nešto. Naravno, to neće biti to. Da. I krenem ja od akademije ka Filharmoniji i tu kod hotela Moskva, sedi Boki. Zdravo, zdravo, šta radiš ako idem da se prijavim na audiciju, nosim partituru. Kaže, ne, kaže, ja ću, idem dalje, kaže, ti da dođeš na moje mesto. Da, šta je rekao, šta da radim, odem ja na audiciju. Dobro. Ja je čuveni dirigent Žika Zdravković. Naravno, moje su misle već bilo u radiju u Beogradu. Da, da. I sutra dan ne odi.
Moj profesor se naljuti na mene s pravom. Odeš tog dana, sutra nas je trebao ponovno... Ja ne odem na audiciju, nego odem radio Beograd. Da, odeš radio Beograd. I onda nisam mogla završiti taj treći stepen 9 godina. I onda me zove profesor Stefanović i kaže, ajde, dođi da me registriraš, oprostit ću ti i zaboravit ću sve. Da. Tako da se ja zbog toga 9 godina kasnije da završim magistraturu. Sa magistraturom, da. To je tvoj dolazak u orkestar Radio Televizije Beograd. Namjerno naglašavamo jer je to bila ona velika Jugoslavija gdje je bio orkestar Radio Televizije Beograda, ne Radio Televizije Srbije. Kako je to izgledalo? Pričaj nam nešto o tome, o tim prvim trenucima. Vrlo rado, probe su se održavale u kulturničkom društvu Polet. To je preko puta Radio Beograd dolu podijem. Da. E, tu je naravno i orkestar imao probe. I odem ja, kad mi je rekao Bokin, dođem, naravno, udesim se, odem ja tamo. Uh-huh. Vidim sve ljude prepoznatije, znate, u ono vreme televizije bilo čudo. Da. Kad čovjeka vidite na televiziji i uživo. Uživo i trčite za njih, vidite, vidio sam ga. Da li je čovjek u stvari? Da, jeste čovjek. Da. I odem ja tamo, legendarni svirač, Boki, Ljubiša, Bane Đokić, Šišić, pokojni Jašarević. Jašarević, da. To je bilo 77. Da. I prvi put sam tad vidio Kseniju Cicvarić, imali su probu. Ja, meni su uši bile crvene, ja sam bio ko zna koliki pritisak od uzbuđenja. Da ja prisustvujem jednom takvom događaju, na takvoj probi sa tim veličinom, da. To je čast velika. I da ću ja jednog dana tu biti i nastaviti i sa tim ljudima raditi, pa to je... Jeste, to je... Velika stvar, za mene. Kako da ne. Tu sam volontirao godinu dana i posle toga se raspisao konkurs na kojem smo se... Među vremenu došao Mama Stanović i Bora Dubić. Da. Tako da smo nas trojica istog dana, ne znam sad kog datuma, ali mislim da je bio neki 20. decembar,
polagali audiciju i tog dana zvanično primljeni u Narodni orkestar Radio televizije Beograd. To je bila Velika Jugoslavija. Da, da, da. A kako je proteklo prvo snimanje? Sećaš se toga? Kako da ne, mislio sam da sve znam, a onda kad su uključili mikrofon i rekli može, onda sam vidio koliko nas. I šta je Boki rekao? Pored toga što sam ja završio akademiju, bio sam tehnički spreman, vidim ja da to nije to. Da, da. Da. I on se nasmeje i kaže, slušaj ti, kaže, 15 godina će da prođe, pa da počneš tek da sviraš narodno. Ma šta rekao, on priča, kako je, mlado, lako. Mislim, tehnički sprem, mislim, sve mi jasno. Međutim, čovjek je stvarno pravo. Prošlo je 15 godina, ja sam stvarno vidio da ja od te godine, možda je to sugestija, ali ne verujem, počeo da sviram onako kako treba, naravno sve bolje i bolje i bolje. Ja sam mlađim kolegama kažem, ne treba 15, ne prođe 10. I prihvataju li? Pa prihvataju, ali nerado. Nerado. Živimo u takvom vremenu gde Rusek se zastira preko noći. Svi hoće preko noći, ne može. Rubriku za mlade talente u našoj emisiji i danas vodi naša mlada saradnica Tara Todorović, koja će predstaviti svoje mlade kolege. Poštovani gledalci, u našoj muzičkoj galeriji večeras je sa nama mladi umetnik na violini, Andrija Jovanovski iz Beograda. Dalje teče karijera, naravno u Narodnom orkestru Radio Televizije Beograd, pa onda došli smo i do Radio Televizije Srbije. Trajni snimci, portret, tvoj muzički portret na televiziji, ko zna koliko trajnih snimaka, ima li nešto karakteristično? To su trajnih snimaka sa svim najznačajnijim imenima ove države i bivše Jugoslavije. Da. To postoji u arhivi, plus solistički snimci. Imao sam i svoj portret od 45 minuta, imao sam mali koncert koji je jako dobro primljen i dosta se mi to sve do bombardova. Onda se to malo promenilo, došlo je do promjena u svakom smislu, reći političkom, umetničkom, upliju svega i svačega i to je počelo malo da,
erodira, kako se to kaže. Ne razumijem, znači ta muzika poslije bombardovanja više nije odgovarala za slušanje ili... Pa, nazire se da više neće odgovarati. Nije u to vrijeme bilo tako, ali se nazire da će se nešto desiti. Neverovatno. Imao si saradnju sa rumunskim narodnim orkestrom, ako se ne varam. Jesam, to je... To je zanimljiva rumunski, priča. Ovako, to je novosadski. Dobro. Orkestr, narodni orkestr, koji po potrebi menja koncert majstora. Jedan Mađar vodi kao mađarski i sviraju mađarsku muziku. Sutradan sviraju Rumuni, koncert majstor je Rumun. Trećeg dana sviraju Srbi, koncert majstor je Srbi. I tako taj jedan orkestar obslužuje sve nacionalnosti tamo koje su zastupljene, koje su značene za, za taj region, za pokrajinu. Da, da, da. Koliko godina si ti, Dragane, praktično u orkestru, Narodnom orkestru Radio Televizije Beograd, Radio Televizije Srbije, to je nekih 30 i... Jel da kažemo godine? Pa, rekli smo... Da se još uvijek mladin, 35 godina. Da, da, 35 godina. Još uvijek imam snage i volje da, mislim, koliko ja mogu da doprinesem, ali mi je cilj i želja da iza mene, kad jednog dana ja odem u penziju, dođem i spremim čovjeka koji će naslediti, a da odmah može da nastavi da radi. Znači, neće on biti što je bio Boki ili ja, ali će biti na tom nivou da može da se uklopi i da nastavi, da ne pravi problem osim toga da zbog njega, na primjer, kasni snimanje, ne uspe snimat, razumijem. Pa upravo to sam htio da te pitam, baviš se pedagoškim radom, znači samim tim pripremaš... Imam nekoliko učenika. Osnovni problem kod njih je, pre svega nam kažem, tražim obrazovnog i školovnog muzičara koji će poznavati svoj instrument i na svom instrumentu dati najveći doprinos, u kom smislu imati dobar ton, školovan i dobru čistu tehniku, a ostalo će ga naučiti u narodnom orkestru. Tu ne postoji škola. Nažalost, u ovoj državi ne postoji škola za narodnu muziku. Pa to sam ja malo pre upravo htio da kažem, nisam htio da negiram muzičku akademiju, to je ustanova svakako, znači od velikog značaja za muziku, ali nažalost u jednoj Srbiji koja ima tako bogatu muzičku tradiciju, znači muzičke korene i nešto što još uvijek samo, da kažem, vi koji ste u Radio Televiziji Srbije u tom narodnom orkestru i retko ko se bavi time, znači nema mesta ni u jednoj muzičkoj školi, čak ni onoj nižoj, da ta deca koja žele da sviraju ili klarinet, ili harmoniku, ili bilo šta, ili violinu, da mogu da nauče nešto od naše nacionalne muzike. A ovako da vam kažem, akademija produkuje ljudi koji će pravilno, ispravno svirati svoj instrument. To poštujem. I tu vrstu muzike. Sve ostalo je na vama. Ako se opredite za drugi žan, vi ćete u svakom trenutku, ako ste završili, biti tehnički sposobni da se i intonativno sa lepim tonom prepoznati. Tako je. Razumite? Tako je. Sve ostalo ide tamo gdje ste. Ako je narodni orkestar, pokazat će vam ljudi koji tamo rade. Kako se stilski svira Makedonija, Vranje, Sandžak, Šumadija. To ostaje. Što se tiče škole za narodnu muziku, mislim da su dosta krivi, ajde da kažem, demagozi. Slobodno. Evo zašto. Svi se kunu kako sve zemlje okolo imaju školu, samo Srbija nema. A zašto nema? Evo sad ću vam zašto. Svi prvo podelu ulogu, ovo će biti direktor, ovo će biti profesor solo pevanja, klarinet, onaj violin, a niko neće da uloži svoj trud. Da ne pričamo o materijalnim sredstvima. Ako postoje donacije, ne znam šta, pa dajte malo i za ovo. Zašto džez ima odsek u školi Stanković? Zašto ne može? Postoje toliko velika imena koji su zadužili u državu, trebalo bi država i da vrati tim ljudima nešto, da se napravi neki odsek. O tome pričamo. Ja bih, ali ne znam odakle da počnem. Mislim, u ovom vremenu u kojem živim, male su šanse za to, čini mi se. Da. Ali nadati se treba i nadam se da će to jedno malo biti. Thank you.
naše kamere nalaze se u našoj likovnoj galeriji gde se nalazi naša saradnica Ana Ivanovski-Todorović sa svojim gostima. Moj današnji gost je student druge godine mastera na Fakultetu likovnih umetnosti, Milan Bulatović. Dobrodošao. Zdravo. Dobro, pošto smo konstatovali da na mene tvoje radovi deluju prilično direktno, onda ću ja da budem direktna, pa nam odmah kaži nešto o ovome što se danas ovde nalazi. Radovi su nastali u tri serije. Prva serija pre sad već 4 godine, tada sam se tek upoznavao sa ovom grafičkom tehnikom, koja mi je bila jako zanimljiva, jako inspirativna, gde sam u suštini počeo da se bavim tim osnovnim likovnim elementima, znači linijom, površinom, teksturom i kao osnovnim elementom u mojim radovima, to jest bojom. Tako da mi je to kasnije veoma značilo za dalji rad u slici. Sad u drugoj seriji radova već nisam toliko eksperimentisao, nego sam zapravo pratio svoj sopstveni rad u slici, tako da je svaka ta grafika jedna varijacija na temu neke slike koju sam radio u klasi ili već kod kuće u tom periodu na prvoj godini mastera. Na neki način možda pročišćavanje onoga što se dešavalo u slici, možda. Upravo tako, da. U ovoj grafici pravim jednu šalu na sopstveni račun, zato što na slici obrađujem temu fraktalne geometrije, imam mnogo trouglova i ovde pokušavam da pravim fabriku koja ujedno proizvodi te trouglove, a ujedno su ti trouglovi i otpad. Ta fabrika je lebdi, nema ulazna vrata, tako da, eto, malo pokušavam da se šalim sa stanjem, s ovom i sa svojim radom. Svojim lutanjem. Taj put, ta relacija slika, grafika, te zaustavlja na grafici ili te vodi negde još? Pa, zapravo, postoje tri neke relacije. Grafika, digitalna grafika i slika, koje su mi, da kažem, podjednako značajne. Najznačajnije mi je zapravo slika, ali su mi i grafika i digitalna grafika jako bitne, zato što na tom polju mogu da ostvarim mnogo veći opseg i da zapravo na tim poljima dobijem što više inspiracije i što više ideja, tako da zato su mi izuzetno značajne digitalna i... A šta je zapravo ta digitalna grafika, odnosno, ok, grafika izgleda ovako, a digitalna grafika bi izgledala kako, odnosno šta tu najviše obrađuješ? Pa, tu trenutno najviše obrađujem sada motive koje sam nazvao pseudofraktali, koji su nastali po uzoru na fraktalnu geometriju, ali nisu pravi fraktali, već samo imaju izgled koji je tome sličan. Znači, nisu generativnim putem nastali, nego su nastali manuelnim radom u programu MS Paint. Dakle, ti se u stvari više nego nekim likovnim elementom i aspektom, više se baviš zapravo matematičkom granom kroz kao neki likovni izražaj. Pa jeste, pokušavam da to svoje interesovanje za tu granu geometrije na neki način predstavim nekim čisto likovnim jezikom. Ja mogu samo sad jedno teže pitanje na kraju. A zašto te toliko zainteresovala baš ta fraktalna geometrija? To sam zapravo video na nekoj izložbi pre možda 7 ili 8 godina i to mi je bilo užasno interesantno i nekako mi je izgledalo veoma nedostižno za moje tadašnje shvatanje uopšte umetnosti. Izgledalo mi je potpuno nestvarno. Ja sam želeo to da uradim
međutim u tom periodu to nisam uspevao niti sam se trudio, ali kad je prošlo par godina onda sam se toga setio i pokušao da to sprovedem u delo i mislim da mi je uspelo. Hvala ti što si bio naš gost. Ja ću samo još napomenuti da Milan ima izložbu pred kraj godine, ove recimo septembar, novembar, u kući Kralja Petra u Beogradu. Čini mi se da ćemo na toj izložbi videti nešto od ovoga, odnosno o čemu priča o toj fraktalnoj geometriji. Sad da pitam, šta misliš o opštem stanju o narodnoj muzici? Možda je suvišno pitanje, ali možda i nije. A sad da vam kažem... Da nastavimo u ovom tonu. Mala bara, ali novo krokodilo. Veliki upliv sa strane. Veliki. Vrlo nam je teško da zadržimo svoje. Vrlo teško. Da, da. Vrlo teško. Tu je najveća i najznačajnija institucija Radio Beograd. To je jedini čuvar koji čuva na pravi način i reprodukuje i pozivate mlade ljude, mi tamo snimamo, ostavljamo trajne snimke, ali čini mi se da je sve manje ljudi koji su zainteresovani. Zašto? Zato što svi hoće uspjeh preko noći. Sve je u novcu, nažalost. Da, da, da. Sve je u novcu. Nemaju oni vremena uče pravilno pesmu Magla padnala. To je vrlo teška pesma. Njima treba vremena. On nema vremena, jer kad to nauče, neće da živi. Tako da je jedan apsurd. Jest. Ali nadam se da kad se sve bude sredilo, valjda će... da će se srediti i to. Pa nećemo propasti. Pa nećemo, pa mislim, bilo je težih godina i bilo je težih trenutaka kad ste vi i iz Narodnog orkestra i vama slični ljudi se izborili sa tom, poplavom kiča i šunda i muzike koja se stvari gleda, ja to kažem, ne ona koja se sluša. Ali pobedit će prave vrednosti, nadamo se. Pobedit će sigurno, ali ja ću vam reći, kad ste napravili, pomenuli televiziju i radio, ima dve tu različite, radio se sluša. Da. Na radiju ćete tačno doživati pesmu. Kako se izvodi, da li on stilski peva, intonativno, kakav je, na televiziji je primarna slika. Slika, jesno. Primarna slika, pa onda to. Yes. I tu mi, čini mi se, kako da kažem, gubimo. Mi toliko insistiramo da to bude stilski, a oni svi gledaju sliku. Yes. Niko ne obraća pažnju na detalje. Yes. To su pojedinci koji to razumiju, koji to znaju. Pa ajde može to, ali da taj sutra napiše neku kritiku u nekom listu, pa da to neko pročita, pa da se to pravi. To nam fali, ali valja će se da. U ovom... Zato su i popularne one, kako ih ja zovem, one šarene emisije na televizijama, one gde, cirkuske predstave, gde se... Ja to ne gledam. Da vam kažem, ja sam čuo, vidio se jednom o čemu se radi, to ne gledam. Pređem ponekad. Jeste. Bila je jedan dobar serijal koji, nažalost, ne znam iz kojeg da pregledam, to je serijal Jet. Ali sećam se. No, kako da ne? To je sjajno zamišljeno, međutim, kod nas ništa ne traje dugo. Jeste. Pogotovo, kod nas se uspeh ne prašta. To je veliki problem kod nas. I to su počela mala deca koji su sjajno pevali. Sećam se, sjajno. I to je, ne znam iz kojeg prekinu. Da. Sad se pokušava u Radio Beograd sa studijom, dove se mladi pevači, ali nešto. Nisam skeptik, ali treba bolje. Pobedit ćemo se. Pobedit ćemo. Ma to sigurno. Da. Dragane, ti si, da kažem, na neki način avangarda u svirci na klarinetu. Kad to govorim, hoću da kažem da si ti snimio čoček sa tamburaškim orkestrom, što je redkost za klarinet. Pa to je... Koliko si ja razumem. Jeste. To je spoj klarineta i tambure, mislim, malo čudno. Mada se tambure sviraju u Vranju, ali nije zastupljen kao što su tubači, duvački instrumenti. Da. Pa sam ja taj spoj... taj čoček osvirao sa Novosadskim tamburaškim orkestrom i vrlo to lepo zvuči, drugačije od ostalo. Treba tražiti, istraživati. Da, tako je. Snimili sam s njima i Horas Tokarčuk. E, to sam hteo isto. To je vrlo zahtjevna kompozicija koja nije za klarinet. To je za panu frule, eventualno trubu. Ja sam se usudio i to snimio, što mi je vrlo drago da sam to prvi uradio i nadam se da će neko to još uraditi i bolje od mene. Da. Ja mu to iskreno želim. Da. E sad želim da te pitam, da li se kaješ što nisi otišao onaj drugi dan na audiciju za Filharmoniju? Ne.
Na kraju se, prvo mislim da mnogo više mogu da dam i pružim svirajući ovu vrstu muzike, zato što sam to ja, potičem od ovog. Ne mogu ja da bolje sviram Mozarta od Nemca, nikad. Mogu da se približim, ali kao on nikad, ipak je gen. Da. Može da se nauči nešto, ali ono što vi nosite u sebi, to je jače od onoga što ste naučili. Da. To znači, nameće se ovaj pitanje, odnosno odgovor, ako bio na početku karijere, ponovo bi, pretpostavljam, išao istim putem. Pa, svi kažu bi, a ja kažem ne. Ne bi? Ne. Evo zašto. Video sam šta mogu, koliko mogu, to se vredno šta sam uradio, sad bih voleo vidjeti šta ja mogu drugo. Možda bi bio uspešniji, možda i ne bi. Da. Ovo sam probao, nisam autor, to su mnogi rekli. Ali voleo bih da probam nešto drugo, da vidim. Svi kažu ja bih to isto, pa ne bolje, ali u stvari nije to tačno. Da. Ne gore su isto. Pa evo, ovo je jedan mali, kratak razgovor, mi smo otprilike na kraju ovog razgovora. Da li imaš neku poruku mladim kolegama, mladim ljudima, svim onim koji žele da se bave muzikom na pravi način na koji si se ti bavio i tvoje kolege sve ove godine? Sa ove distance mogu da kažem da je meni bilo lakše. I kolegi pre mene još lakše. Zašto? Jedna radio stanica, jedna televizija. Tačno. Prave vrednosti, ovdje živimo u sistemu poremećenih vrednosti. Ovi mladi, oni mnogo više da radi, ali nemaju vremena da se udube, da juri ih plata, juri ih egzistencija, juri ga posao, razumijete? I oni nemaju vremena i svi hoće preko noći, ne može. Može, ali nešto drugo, ne znam. Ali moj savjet da ne odustaju, da vredno rade i da tad padnu da ustanu. Idu dalje, život teče dalje, sve se može kad se hoće, pa ja im želim
da i uspeju to. Tako je. Dragane, i mi tebi u ime ovog našeg malog kolektiva, naše male ekipe koje realizuje ovu emisiju, želimo puno uspjeha, puno zdravlja, naravno puno ljučne sreće tebi i tvojoj porodici i da se još neki put vidimo nekim lepim povodom, nekim možda tvojim jubilejom ili tako nečem. U svakom slučaju hvala ti što si odvojio vreme da dođeš kod nas i da nam ispričaš ovu lepu pričicu o tebi i tvom životu, tvojoj karijeri. Pozdravljam, ako išta mogu da doprinesem s ovim malim kratkim razgovorom, kako da ne, bit će mi drago, a u svakom slučaju kad god bude trebao šta god, ja sam tu da pomognem, kako vama i mlađim kolegama, jer kroz mlađi ja produžim se. Tako je. Hvala lepo. Poštovani gledaci, bio je ovo Dragan Grujić, magistar klarineta, dugogodišnji član Narodnog orkestra Radio Televizije Beograd, pa onda Radio Televizije Srbije. Naš dragi gost koji je bio kod nas u emisiji Ljudi iz senke. Hvala vam na pažnji i do gledanja.